Daj da vidim još u ovim našim lokalnim novinama imali nešto do punta. Oglasi, oglasi, krompir ivanjički, krompir čačanski, menjaju nešto, menjam kiosk za kokice, elektromotor za mješalicu, pakiricu za so, mašinu za video kasete, pa šta ovi menjaju, zašto? Ništa ne razumijem ovo. Kola, auto, punto, to mi treba. Dobar dan, jel vi prodajete punto? Ja prodajem punto. Je onaj sandučar ili onaj mrtvak dugački? Ja ti to, prijatelju, prvi put čujem takve kondicije. Pa evo otvori oglas, vidi tamo ljudi pišu. Glavno je pitanje kad prodaješ auto, da li je mrtvak ili sandučar? A šta ti je sandučar? Pa to je ono kad ima više od 2 metra visine. Nije onaj klasik, nego ide u visinu, sa sve gumama. Ja ti to ne znam, moram mi da premerim. Hajde premerim pa ti javim. Hajde premeri. Pa jes, hoćeš. Možda i dozvolu da ti nabavim.